Dritan Abazović, lider građanskog pokreta URA, koalicije Crno na bijelo, poručio je danas da oko sektora bezbednosti u budućoj vladi Crne Gore nema diskusije, što podrazumeva i njihovo učešće u Ministarstvu unutrašnjih poslova koje bi trebalo da pripadne Demokratskom frontu, odnosno Novoj srpskoj demokratiji. Koncept ekspertske vlade je najbolje rešenje i ostajemo u potpunosti privrženi toj ideji. Oko sektora bezbednosti nema diskusija, to podrazumeva i MUP. Držimo se dogovora i poštovanja principa, nećemo dozvoliti bilo kakvo kockanje sa nacionalnim interesima Crne Gore, napisao je Abazović na Twitteru. Funkcioner i poslanik Nove srpske demokratije Slaven Radunović kaže za Novosti da su u toj stranci kao i Demokratskom frontu iznenađeni ovakvom reakcijom Abazovića, s obzirom, kako kaže, da već desetak dana sve tri koalicije pregovaraju sa mandatarom o podeli resora, u čemu je aktivno učešće uzela i URA. Priča Abazovića da oni prihvataju samo ekspertsku vladu izgleda kao plod nekih pritisaka od krugova bliskih URI. Što se tiče resora unutrašnjih poslova, već više dana je crnogorskoj javnosti poznato da je mandatar taj resor opredelio Demokratskom frontu, odnosno Novoj srpskoj demokratiji. Bilo bi korektno da naši koalicioni partneri iz URE daju dodatna pojašnjenja u čemu je problem, posebno u duhu činjenice da ni jedna od stranih ambasada na koje se pozivaju nije iznela bilo kakve rezerve prema takvom rešenju. Mi iz Demokratskog fronta, što se toga tiče, ne držimo do mišljenja ambasada, jer smatramo da je izborna volja građana nešto što treba opredeliti izgled buduće vlade Crne Gore, kaže Radunović. Na pitanje kako ocenjuje poruku Abazovića da neće dozvoliti bilo kakvo kockanje sa nacionalnim interesima Crne Gore, Radunović kaže: "Potpisan je sporazum o principima nove vlade Crne Gore odmah nakon izbora. Stavili smo moratorijum na razlike među koalicionim partnerima i s obzirom na tu činjenicu mislimo da je neumesno više potencirati tu priču ko bi da proda Crnu Goru ili da je negde odnese, jer od toga nema ništa", poručio je Radunović.